Rani prepodnevni sati učenici pristižu u dvorište osnovne škole Svetolik Ranković, a nama su najbitniji ovog jutra prvačići. Kako se zovete? Ja sam Jelena. Ja sam Neda. Pa, vas dve ste mi skroz poznate, družili smo se i u vrtiću, jel tako? Da. Jel postoji uzbuđenje jutros? Mnogo, ja sam mnogo srećna. Ja sam čekala prva tri dana. Jedva si sačekala današnji dan. A šta vas očekuje u školi, jel znate? Ne. Jesu vam pričali malo stariji drugari, šta se to radi u školi? Yes. I šta se uči? Pa matematika, likovno, fizičko i... Hoće li biti vremena za igru, za druženje? Da. Dobro. Šta ti misliš, šta ćeš raditi sad u prvom razredu? Pa, sigurno ćemo malo učiti, družit ćemo se, igrat ćemo. Ja mislim da će biti prelepo. A koliko će se škola razlikovati od predškolskog možda? Malo je ozbiljnije, jel da? Da. Reci mi još, da li ćeš moći da sediš 45 minuta, šta misliš? Moći ću, ja mislim. I jel već znaš kod koje si učiteljice, s kim ćeš da sediš, sve znaš? Da. A reci mi, jesi već naučila da čitaš? Skoro. I Tijana i Iva spremile su se i čekaju da prvi put uđu u svoju školu. Tijana, da li si uzbuđena? Kako se osjećaš jutros? Da, je lepo. Je li ima malo straha? Ne. I šta misliš, šta te očekuje u školi? Da, čemu se najviše raduješ? Radujem se najviše likovno. Možda matematika, jel znaš da možda sabiraš nešto? Pa ja se najviše radujem za likovno, zato što mnogo volim da crtam. Pa jesi i talentovana za crtanje, a ti si jedna mala umetnica. Iva, čemu se ti najviše raduješ? Šta misliš, šta će te raditi u prvom razredu? Mnogo si, zato što ćemo se igrati na odmoru i malo učiti. Više se igrati, a manje učiti. Pa ja mislim da to i jeste zadatak prvog razreda. Reci mi, kako se ti osjećaš jutros? Jesi malo uplošena, jesi malo stidljiva, jesi srećna? Kako srećna bi ti rekla? Srećna jesam. Srećna jesi. Ja znaš s kim ćeš da sediš? Da, sa mojim drugaricom koji znam iz vrtića. Uroš, je li sve spremno za početak škole? Da. A? I kako se ti osjećaš jutros? Pa dobro. Vidim da si opušten, apsolutno, i nema nikakvog straha od škole. Pa nema. Nema, jel da? Da. Jesu te već upoznali s tim šta te očekuje kad uđeš u učionicu, nema ustajanja, svaki čas mora da se sedi mirno. Pa da, to sve znam. Sve znaš, a šta znaš još? Šta misliš da će ti ići dobro od predmeta? Pa prenujete, imam sveske, imam gumicu, imam olke, imam penicu, sve. Jesu stigle i knjige? Pa... Poneka je stigla, jel da? Pa ne baš. Ne baš sve, a jesi prelistavao, šta misliš, hoće li biti teško? Prelistavao sam, naučio sam za školu. Spremao si se već? Da, pa učio si... za matematiku. Joj, pa ti si baš bio vredan, jel da? Da. Vojne, kod tebe sve spremno za početak? Da. Deluješ mi ozbiljno, znači ozbiljno si se pripremio? Pa jesam, sve u fulu. Sve u fulu? Da. Ranac, pribor, knjige, sveske, sve kupljeno? Sve. Možemo da pogledamo ranac? O, bravo, ti si neki navijač, sportista. Aha. Reci mi, jel treniraš nešto? Ne, evo sad ću u fudbal. Tačno sam znala da ćeš fudbal. Reci mi, znaš s kim ćeš da sediš? Znam. Neko iz vrtića, jel da? Da. A šta misliš, šta će ovde biti u prvom razredu najviše? Da li će biti više učenja, da li će biti više druženja? Učenja. Učenja, vidim da si ozbiljno se spremio za prvi razred. Šta ste pričali, stari i drugovi, šta te čeka? Rekli su me, me čeka puno domaći i puno drugara. Al kad kosu zgodom slavi, na prva bi u školi, i ljud lede vidim, na plavo oko dva. I sad u tuko plavi, se profej popali, na cijelom nebom pazi bila ja. Tija, Tija, baš bi bili dobar par. Tija, Tija, pogledaj me jednom baš. Tija, Tija, baš bi bili dobar par. Tija, Tija, pogledaj me jednom baš. Tija, Tija, baš bi bili dobar par. Tija, Tija.
početak, je li tako? Srećno još jednom i lepo se zabavite. Doviđenja! Nakon direktorke Snežane Ćosić, još jednom odeljenju dobrodošlicu je poželjela i učiteljica Marija Riznić. Pa evo, zadatak učitelja nije da deci prenesu samo znanje, zadatak učitelja je mnogo veći. Tako je. Danas, prvog dana, kada je došla nova generacija u našu školu, osnovni zadatak nam je da napravimo jedan dobar pristup da deca pre svega zavole školu, da ne osete nikakav strah, jednostavno samo neko ushićenje, sreću i radost zato što su danas ovde. Ovo je njihov novi početak i ja svim prvacima želim srećen početak. Vi ste tu i da im olakšate i da im pomognete i da znaju da ste uvek tu na bilo koji problem da naiđu. Tako je, rekla sam im već na samom početku kada smo ušli u učionicu bilo šta da imaju bilo kakav problem i lepo i ružno da mi se obrate jer ja sam tako, ja mogu da im pomognem svakog trenutka. Koja vam je ovo generacija po redu? U gradu treća generacija. Poznato je da je za đaka prvaka učitelj veliki autoritet, pa da li ste to vi, šta kažu generacije prethodne koje ste izveli? Pa mogu vam reći da su ove prethodne generacije učenika jako zadovoljne i kažu da sam bila dobar pedagog, da sam umela da im prenesem znanje i da sam, to i roditelji kažu i deca kažu, da sam dobar autoritet za učenike. Naravno, ja se trudim da pre svega budem čovek, znači u svakom momentu da im pomognem za bilo što da treba. Deca su već navikla, išla su u pripremni predškolski program, znaju šta ih očekuje, znaju da treba da sede i koliko treba da sede, pa koje su to možda poteškoće s kojima se obično na početku susrećete? Da, oni uglavnom dođu dosta dobro pripremljeni, imamo odličnu saradnju sa predškolskim ustanovama, deca su uglavnom dobro pripremljena za ovo što ih čeka. Razlika je u tome što su tamo možda neke aktivnosti bile malo drugačije nego ovde. Ovde vidite već sada na prvom času sede okrenuti, gledaju jedni drugima u leđa. U preškolskim grupama je to bilo malo drugačije, sedeli su u krug, družili su se, ali dobro, navići će se oni na sve promene.